pijaca Smederevski Đeram je stara predratna pijaca i uvek je bila jedna od najuređenijih u Beogradu. Pre Drugog svetskog rata ovde su seljaci donosili robu kolskim zapregama. Poljoprivredni proizvodi stizali su iz Mirjeva, Karaborme, Velikog sela i drugih, u to vreme udaljenih krajeva grada. Bakaluk se prodavao direktno iz kola, a neki preduzimljiviji prodavci su za svoje potrebe pravili i drvene tezge, ne samo da bi prodavali, već da bi i ponekad na njima prespavali. Pijaca je bila popločena turskom kaldrmom. Smeštena je na opštini Zvezdara, a na njoj se snabdevaju stanovnici Crvenog krsta, Đerma i Bulbuldara. Početkom 2017. godine mlečna hala opremljena je sa 12 novih rashladnih vitrina, sa po dva prodajna mesta i izvršeni su molarsko-farbarski radovi. 14 starih, dotrajalih i neuslovnih lokala zamenjeni su novim, savremenim montažnim objektima koji su završeni početkom 2018. godine. Tokom iste godine ceo pijačni plato je asfaltiran, postavljeno je 163 restilizovane tezge i proširen je prostor za dostavu robe. Dobro jutro, poštovani gledalci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim pijacu na Smederevskom Đermu i sad ćemo da vidimo šta sve ima lepo i zdravo u ponudi. Uživajte! Pijaca Stari Đeram ovde, skoro da kažemo u samom centru Beograda, odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Ja sam rođen u Makedoniji dole, a živim u Kupinovu u Sremu. Spremam zimnicu, ajvar, paradajz, pasulj. Imate svega što se kaže iz Srema, imamo šargarepu, imamo celer. Sve za supicu? Sve. I ovo zimnica u teglama. Šta imamo sve od zimnica u teglama? Sad ona prolazi, jel tako? Paradajz mleveni, kuvani, ljute papričice, džemovi, to. Uglavnom to, paradajz kuvani, vidim, kod vas je sve isključivo u staklenoj ambalaži. Sve, apsolutno. To ja lično spremam, ali sad nisam sve iznela. Ovo su džemovi od kajsije, slatka. Od čega imamo slatko? Sad momentalno samo kupina i dunja, bilo i šljiva i grožđe i bilo svašta. To se rasprodao, sad je pri kraju, sad je post, sad najviše to ide tako. Sad je počeo post, moramo da kažemo gledaocima, i onda idu džemovi. Idu. Džemove, pasulj, orasi. Šta, koje vrste pasulja imamo? Ima tetova, zgradišćanac i trešnja ili šareni ovoj. Vi ste iskusna žena, hoćete da nam objasnite koji se zašta koristi? Tetova za prebranac, ovaj, a ovaj može sve za čorbasti, a šareni može i za salatu. A ovo neko grčko seme ima to specijalno kao kesten samo za salatu. To je znači samo za prebranac, ali ja nisam za to, zato što je suh, a ovaj tetovac je za prebranac. Koliko nam treba da skuvamo pasulj, koliko vremenski treba? Pola sata najduže. To vam ja garantujem. A trebamo da potopimo? Ne. Samo ga operujete u nekoliko vode i stavite se kuva. Znači nije to toliko teško kao što žene kažu? Ne. Najjednostavnije. A ovaj, na primjer, kad kuvate, operite ga i kuvajte i malo šerpa da bude kad provri otvoreno, da bi svako zrno ostalo cijelo. Da nam se ne bi raspalo. Što je to bitno da se ne raspadne? Je to što sam ti rekla. Da otvoriš poklopac i lagano da kuva. I da ima dovoljno vode. I onda na pola kile pasulja najmanje 400 grama luka ispržiš i podeliš na dva dela pasulj, prvo luka, pa pasulj, pa luka od gore i uredno pa lako. Da li nam treba i neko meso? Ne. Može i bez mesa. Što uvek mora sa mesom? Apsolutno je najbolje bez mesa. Najbolje bez mesa. Imamo ovde orah, to je ovaj mleveni. Imaju ove. Imaju ljusci. Čišta. Eto taj. Očišćen orah i ovaj mleveni. Koja je razlika u cijeni? Nećemo da pričamo o cijene, ali ima razlika sigurno. Kod mene nema, zato što su redovne mušterije i koja je cena u zrno, toliko i mleveni. Da, vi im to sve lepo sameljete, to je za kolače. Ima mašina, malo kasnije da ste došli i tu medem ja. Tu je mašina. Na licu mesta sve. Na licu mesta. Imate i ovu alevu papriku, je li tako? Da. Šta još proizvodite sad kad krene proleće? Šta nam nudite na tezgi? Pa proleće malo je krizno. Zbog čega? Pa zbog proizvodnje. Tu je malo salata će biti, bit će crnog luka mladog i takve te sitnice, rotkvice. Nisu to sitnice, to nama puno znači. Da, pa ako stigne malo kasnije tamo u maju krastavci prvi i tako to.
Imamo i ovo projno brašno, kako da ga zaboravimo, malo da ga zaboravimo. Njega koristimo za proju, ali ono što deca ne mogu da zamisle dan, to je kačamak. Kačamak, da. Kako pravimo kačamak? Kačamak, ono starinsko što se nekad pravilo. Samo starinsko, zato što je ova emisija, poruka emisije, čuvajmo tradiciju, kupujmo domaće, tako da samo starinski recept. Znate kako, starinski recept, stavite vode da se zagreje i sipate brašno. Od gore kilo pola kile i onda probušite na nekoliko mjesta, ustavite da malo krčka i promešate, to je sve. I neko pravi sa sirom, neko zapeče u rednu, neko jede sa mlekom, koji kako hoće. To je sve. Ko kako voli, neki izvoli. Ali to je najstarije recept ovo što sam vam rekla. A ne da sipati i da mešati brašno. Nego vode, brašno i probušite na nekoliko mjesta. Da nam se ne bi stvorila grudvica, pretpostavljam. Tako i lagano mešaš. Kako ste zadovoljni sa samom posjetom na pijacama? Ja radim od 66. Svaka vam čast. Tu. Imam stalne mušterije i uvek sam za njih raspoložena. Bilo kupili ili ne kupili. Od jutra sam imala jednu mušteriju, ja sam prezadovoljna. Divni ste. To je to. Pa da, sve zavisi od dana do dana. Trebamo samo da budemo srećni i da kupujemo domaće. Tako je, zavisi od dana do dana, ali narod treba da bude raspoložen i srećan. Uvijek je to tako bilo. Nekad bolje, nekad gore, ne može da se kuka na ništa. Nikad lepše i slobodnije nije bilo nego što je sad. Možeš da radiš što hoćeš, ako hoćeš da radiš i da zaradiš. Ali da bude ispravno, nijedna mušterija do sad... Nisam je slagala, kažem isto kao i vama, i super. I super, oni se uvek vraćaju i to je bitno da imamo stalne mušterije. Absolutno stalne. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Srećan rad! Dobar dan, moje poštovanje. Odakle nam dolazite i šta nam lepo nudite? Iz Inče dolazim, tu ti okolina Beograda mi ide 12 km odavde. Pa imam jabuke ovde više vrsta. Ima delišes, ima ajdara, ima mele roze. Kakva je mele roza? Kakva je to vrsta? Isto slatka. Isto slatka, ali je sočna. Ona nije brašnjava, sočna, dobra. Puca onako kad se zagriza, što bi rekao. Kada? Ima Granny Smith i to. I to je to. Šta nam nudite od proleća? Od proleća nudimo mlade krompiriće, mladi luka, salata, spanać i te stvari. Sve što se tiče povrtarstva i ratarskih kultura, sve ima kod vas na tezu. Sve, sve. Koliko ste ovde dugo na pijaci? Deda je ovde od 59. godine, a tu je bio moj otac i majka. Svaka vam čast. Stvarno, to sve ide sa kolena na koleno? Da. Ja sam bio tu još konji kad su dolazili, znači 59. 60. i 61. 61. su zabranili konje da dolaze ovde u Beogradu, inače sam tu od rođena. Znači imao sam negde 14 godine, 13-14 godine kad sam počeo tu, čuvao konje, ranio i tako. Da li je to bilo lepo vreme? Pa mogu da vam kažem da je bilo lepo i doneseš i sve prodaš. A sad teško ide. Sve što donesete tad u to vreme, sve prodate? Svoje vremeno sam ja išao u 10-11 sati kamionom u Baštu, seko, to je blizu ovde, u Baštu seko salatu, čupo luka, da bi donao još ove. Da bi doneli sveže? Da, sveže. Ne, proda se. To je bilo toliko dobro da si mogu da prodaš ko hoćeš. Pa... Lepo je bilo slađe, nije bilo prskano. Ne, nije bilo prskano. Trešnja se tada nije prskala. Ja imam dosta trešnja, imam sigurno negde oko 1000 drveta. I ona se nije prskala. Imala neka pitoma trešnja koja se nije prskala. I ova je malo, ali sad se sve prska. Sad ništa ne dutak. Sad ništa nema da se ne prska. Nema, sve. Sve. Kažu bundeva se ne prska. Pa ne znam, pravo da kaže, ja bundevu imam za svinje. Ja to posejem 3-4 sari kuruza i u kuruz
bacim malo duleka, seme i za svinje. Imam svinje kući, imam sigurno 15-16 svinja, imam praci i tako. Za svoju porezu, familiju. Za vas, da. Za onako vašu kućnu upotrebu. Kuću imam sina i snaju, imam unuka i dva para unuka. Imam da li je teška proizvodnja same jabuke? Teško je, sve je teško sad. Omladina ne da radi, sve to vidite. Ja 76 godina, nema, svi vataju lakši posao. Kako izgleda proizvodnja jabuke? A evo vi kao iskusan proizvođač da mi kažete. To se reže, sad se reže u ovo doba, u februaru se reže i prska se. Ona mora da se prska, ona je shodna ovim, ti preparati su skupi. Ona se najmanje prska 15 puta, najmanje. Jabuka? Da. A da li to utiče na sam plod? Da li je plod zdrav? Pa ne utiče, ali je mnogo ona se prska. Imam ja i ovu bresku i ona se isto prska. Bresku imam, imam trešnju, imam krušku, imam ovu letnju jabuku, petrovač što se zove, ona stiže. E, ona se ne prska. Možda jednom, dva puta, ta petrovača. Ona stiže i ne prska se. A ove ajdare i ove druge, kasnije jabuke, sve se to prska. Ali dobro, to onako vodite računa, verovatno i sa zaštitarima. Ne prska se baš, mi toliko i ne prskamo za našu, za decu i za prodaju to sve. Ja imam kući hladnjaču i u hladnjače držim jabuku. Hladnjače je jedino dobro za jabuke. Sve što je više u hladnjači, jabuka je sve bolja. Koliko jabuka može da se čuva meseci? Pa možeš da je čuvaš sve do juna meseca. Juna. Već tamo negde za Petrovdan ona dolazi, ona nova sorta, ta Petrovača, ima još neka rana. I čim stiže ova rana ove godine, ona već nije ono. Ali dok stoji u hladnjaču je dobra. Dobro. Jer ono hoće, kad mnogo dugo se drži, hoće da pobrašnjavi, nije ukusna, nije sočna, nego onako brašnjavi, nije za jelo. Koje sorte se najviše kupuje? Pa ovde su ajdare. Ajdare, zato što može i pita, može i da se jede i nekako naš narod je naviko na ajdare. Pitu pravi od ajdare i to je. A da li je jedu ovako svežu? Jedu, kako ne. Ajdara je dobra, ona je malo kisela i jedu. To najviše. Poruka emisije i emisija sama se zove Ceger. Da li se ljudi vraćaju na Ceger na pijecu? Cegere? Sa Cegerom, da li dolaze na pijecu? No, Ceger nema više, samo kese. Samo kese. Nikako da im ne. Onako... Ranije je bilo samo Cegere. Ranije je bilo Cegere. Nisu postojale kese? Ma, kese nije bilo. Ceger i terš. To je to. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Srećan vam rad. Pa i vama takođe. Na Đermu svi su srećni, zadovoljni i vredni pre svega. Dobar dan, moje poštovanje, odakle nam dolazite i šta nam nudite sve? Iz Velika sela dolazimo, imamo španač, salate, rotkice. Stigle su rotkvice? Stigle mlade. Prelepe su, nisu gorke? Nisu gorke, prelepe su. Koje vrste salate imamo? Imamo kristalku i putericu. Koje se više kupuje? Pa znate da vam kažem, skoro slično i jedna i druga. Uzimam i jednu i drugu, ali većinom putericu. Navikli smo na nju, to je ona naša tradicionalna, ovo nam je nekako nova. Čije seme ovo? Naše je seme, mi to proizvodimo sami i naše je seme.
Svaka čast. Sa godine na godinu vi to čuvate i proizvodite. Šta još imamo? Imamo svež spanac? Spanac svež, lep, bran. Kad ste ga brali? Verovatno juče. Sve što uberete i što donesete ovde, uberete dan pre da to bude sve svež. Da, bo. Jeste, juče je bran. Svaki dan ga beremo i dolazimo na Đeram. Koliko ste ovde na Đeram pijaci? Pa preko 40 godina. Svaka vam čast. Stvarno nemam reči koliko ste vredni. Imamo i blitvu i to isto imamo. Kako se ona kupuje? Na kilogram ili na veze? Pa zavisi kako koji. Nekog prodaje i na kilo, ali mi većinom na veze. I zašto koristimo blitvu? Zašto nam je ona korisna? Pa za sve. Možete i mešto spanaća. Za sve je korisna i zdrava. Imamo mladi luk i on nam je stigao. Nekako salata je, ne može da se zamisli bez rotkvice i mladog luka. Tako je, tako je. To se sve onako u paketu kupuje. Da, bom. I pravi se zajedno. I pravi se sve zajedno. I luka. I taman da budemo zdravi, idu ovi virusi, ali ako kupujemo kod vas zeleniš i povrće, nećemo se prehladiti, nećemo pokupiti nikakav virus. Neće. Sve vam je zdravo i čisto i nema šta. Ko vam pomaže u proizvodnji? Pa ima sin, snaja, unuk, unuka. Eto. Da li ste zadovoljni sa samom posetom na pijaci? Jesam. Zadovoljna sam. Zadovoljni se sa posetom na pijaci, a da li se ljudi vraćaju na pijacu sa cegerom ili ipak donose i traže kese plastične? Tražu kese. Tražu kese, još ponekad traži i dve. Da slučajno ne pukne jedna? Ne da ne pukne, nego da ne prlja torbu. Aha, ipak ponesu torbu, ali traže kese? Da, bo. Ali, evo, poruka emisije je da kupujemo domaće i da očuvamo životnu sredinu i planetu Zemlju, tako da ljudi nemojte koristiti ili ako baš morate da koristite kese, koristite ih u što manjoj meri. Iako su rotkvice uglavnom sporedni deo obroka, u sebi kriju neverovatnu nutritivnu vrednost i benefite. Vegetarijanci često nazivaju rotkvice superhranom. Pripadaju grupi kupusnjača, a uglavnom sjedu sirove u salati, ali se rotkvice mogu pripremati na mnogo zanimljivih načina. Rotkvice su veoma niskokalorične. Na 100 grama sadrže svega 15 kilokalorija, sadrže 3,4 grama ugljenih hidrata, 0,7 grama proteina i 1,6 grama dijetnih vlakana. Crvenu boju rotkvicama daje pigment antocijan, koji ima značajnu ulogu u borbi protiv kardiovaskularnih bolesti. Također sadrže mnogobrojne vitamine i folnu kiselinu, pa se zbog toga preporučuje svim uzrastima. Rotkvice da treba svakako uvrstiti u ishranu zbog toga što može prevenirati raznorazne bolesti, podižu imunitet zbog velike količine vitamina C, također su dobre za bubrežne bolesti kao i za regulaciju rada jetre i žučne kese. Rotkvice su odličan faktor u lečenju bolesti žutice zbog toga što uklanjaju pigment bilirubin i na taj način održavaju rad jetre stabilnijim. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe i zdrave proizvode sa pijace na Đermu. Mi smo naravno poneli naš Ceger, sada idemo da iskoristimo sve te zdrave proizvode, a vi ostanite u Zagro TV do sledeće epizode Cegera. Prijatno!